Istraživač otkri, naučenjak shvati, da se život rodi, kamo da se vrati. U buljaka cvetu, potokom u reku, drveće i vice, umi svoje lice. Upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se. Upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se. Malo dobre volje, korakom u polje, zagri svoje srce i bit će ti bolje. U prirodi jesmo i nije nam tesno, kamenčić i stena, diva seljena. Upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se. Upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se. Prirodnjaci, sigurno se pitate odakle Zdravku Drenu ovakva snaga i veština, dobro zdravlje i životna vedrina. Kada bih rekao takav sam od sebe, bila bi taština. Hoću da vam kažem šta je istina. Pa kaži nam već jednom, kako ti je rutina? Na vreme legnem, na vreme ustanem, u prirodi vežbam. Ali da vam kažem pravo, mnogo je važno što se hranim zdravo. Čime se hraniš, to nam kaži. Ko ti je u tvom tanjiru najdraži? Rekao bih beli luk bez dvoumljenja. Kada bi neko da me sluša imao strpljenja. Pa reci zašto. Pokaži više oduševljenja. Beli luk je od davnina. Najvažniji začin hrani među svim začinima. Potiče iz centralne Azije, ali krasi celoga sveta kuhinje i trpezarije. Pored ukusa što daje hrani, važno je da nam i zdravlje brani. Odbija štetne viruse i bakterije, pomaže da krv lako teče kroz vene i arterije. Daje zdravlje, daje snagu, ma jesam li pravoj priči na tragu? Reci nam Zdravko sa više volje, kako me gaje, kada beru, možeš ti bolje. Beli luk se sadi na jesen ili u rano proleće. Zavisi kada želite plodova prispeće. Kaži nam, Zdravko, kada luk rađa? Šta je prispeće? Ko će da pogađa? Pa na jesen sađen rađa na leto. Na proleće sađen nešto kasnije. Pa eto. Eto. Mnogo si skratio sve to. Nisi ni rekao da sadržim belančevine, ugljene hidrate, vlakna, minerale. Da me Hipokrat, otac medicine, hvalio bez šale. Pa ti kao da si nešto ljut. Reći ćemo sve to, ali drugi put. Beli luk nije jedina vrsta luka. Postoje i druge vrste. Ne možeš da ih prebrojiš na prste. Tu je crni luk. I on ljudskom zdravlju prija. S njim je hrana ukusnija. A prazi luk, što visok rodi, isto ljudskom zdravlju godi. Sremuš raste u divljini. Lekovit je, a začini. Tu je i vlašac, luk baš mali, ali on bi mogao da se hvali. Pun je gvožđa, vitamina, više slast ne gljutina. Svi iz roda Alijuma, ali ja sam među njima zvezda najsjajnija. I najskromnija, dok o sebi pričaš, ne vidimo ni početak kraj. A sad treba deca da pričaju, šta sve oni o belom luku znaju. Pa beli luk je povrće. Postoje dve vrste belog luka. Onaj koji se sadi u proleće, zapravo onaj najobičniji, i onaj koji se sadi u jesen i taj luk se zove beli luk zimac. Pored belog luka čuo sam da postoji crni, crveni i prazi luk. U prirodi postoji vrsta divljeg luka koji se zove sremuš. Koristan je beli luk zato što može da izleči od raznih bolesti. On je kao neki štit protiv bakterije i bolesti, a kad se razboliš, ljudi govore da je to kao prirodni antibiotik. Beli luk u sebi ima, da kažem, kao neku kiselinu i ta kiselina sve bakcile šta god je ima u organizmu, ona to ubija. Pored vitamina C ima još zdravih vitamina u belom luku.
Ako jedemo dovoljno belog luka, nećemo biti bolesni. I kad smo zdravi, treba jesti beli luk da se ne razbolimo. Od belog luka deca dobro rastu. Beli luk je zdrav, ali nije mu baš lep ukus, a čokolada je ukusna, ali nije zdrava. Volim beli luk više od čokolade. Ne volim da jedem sam beli luk, ali ga volim da mama ubaci u jelo. Volim beli luk zato što je ljut. Volim da jedem beli luk naročito sa slaninom. Inače, bilo koji luk dobar za zdravlje. Kralj začina od davnina. Beli luk je pun vrlina. Osim što je začin hrani, on nam uvek zdravlje brani. Beli luče, ti si luče, prijatelj si ljudskog roda, uzmi dnevno jedan čen, bit ćeš kao zdrav podren. Beli luče, ti si luče, prijatelj si ljudskog roda, uzmi dnevno jedan čen, bit ćeš kao zdrav podren. Njegov miris jeste jak, njegov ukus ljut je čak, a u čoveku on pomaže, zdravlje čuva, ne zakaže. Beli luče, ti si luče, prijatelj si ljudskog roda, uzmi dnevno jedan čen, bit ćeš kao zdrav podren. Beli luče, ti si luče, prijatelj si ljudskog roda, uzmi dnevno jedan čen, bit ćeš kao zdrav podren. Beli luk je šampion zdravlja, kralj začina od davnina. Jesam li spomenuo sve od tvojih brojnih vrlina? Nisi sve, ali znam za nezgodu. Šta sve nudi beli luk? Malo je za jednu epizodu. Hrana je ukusnija uz beli luk. Zdravije je telo, vitki i struk. Grijali